Pokušaću da napravim jednu parabolu sa vakcinacijom. Da li je iko mogao da pomisli da će Srbija biti lider u Evropi po pitanju vakcinacije? To se sada dešava. Zemlja koja nije član Evropske unije, sutra će morati da bude oslonac država u regionu. Da li iko verovao da će autoput kroz zapadnu Srbiju biti urađen? Da li iko verovao da će Srbija imati brzu prugu? Vrlo brzo će biti objavljeni novi projekti koji smo mi namereni da izvedemo. Mi želimo da se infrastrukturno povežemo sa Crnom Gorom i Bosnom i Hercegovinom. To su zemlje koji su strateški partneri, koji su naši najveći ekonomski partneri u regionu. Mi ćemo zaokružiti ono što je predsednik počeo pre nekoliko godina kada je krenuo u fiskalnu konsolidaciju. Ova zemlja danas nije kao što je bila pre 5 ili 10 godina. Za 10 godina ovo će biti pravi lider na Balkanu, ovo će biti integrativni faktor. I ja sam uveren da sa ovom ekipom, uz zahvalnost naravno našim partnerima iz Kine i Francuske, mi ćemo imati jedan metro kojim ćemo se ne samo mi ponositi, nego i naša deca i njihova deca. A uveren sam da će i naša deca, ljudi koji ovde rade, pričati o tome sa velikim ponosom da su njihovi roditelji učestvovali u ovom velikom infrastrukturnom projektu. Dosta pričamo o investicijama u infrastrukturu, ali nekako zaboravljamo da mi ovde imamo jedan ozbiljan ekološki problem koji je decenijama zapostavljen. Vlada Republike Srbije će u narednom periodu pokrenuti velike infrastrukturne investicije u komunalnu infrastrukturu. Imamo nameru da u najvećem broju opština u narednih nekoliko godina izgradimo potpuno nove prečistavače za otpadne vode, potpuno novu kanalizacionu mrežu. Naši građani zaslužuju kvalitetnu komunalnu infrastrukturu. Mi želimo da izađemo iz onoga što nam je donela bliska prošlost, iz ekonomske krize, iz stagnacije, iz devastirane infrastrukture. Metro je kruna naših investicija i oni će biti vrlo brzo završeni.